Prozivkom igrača koji je obavio trener Aleksandar Mančić, fudbalski klub Tanas Korajić počeo je pripreme za prolećni deo prvenstva zone Istok. Topdžije su na polusezoni treće sa 12 bodova manje od jesenjeg prvaka Timoka. Zbog reorganizacije takmičenja i njima je prioritet visok plasman i mesto u novoj zoni. U pauzi je klub napustilo nekoliko igrača, ali su angažovana i adekvatna pojačanja. Prvi deo sezone smo odradili sasvim dobro, pokušat ćemo da nastavimo u istom ritmu, da sačuvamo taj, da kažem, vrh tabele, pa potom vidjet ćemo. Idemo iz kola u kolo, pa kako bude. Što se tiče pojačanja, naravno ima, da kažem, i odlazak, ali smo, da kažem, nadoknadili to dolascima pojačanja golmana Vojislava Ilića, Tome Aleksića, Marka Popovića, da kažem, povratnika u Tanas Korajić, tako da smo, da kažem, te gubitke i nagomestili. Da li je tu spisak pojačanja završen ili tražite za još nekim igračima? Naravno, nećemo da žurimo sa pojačanjima, tražit ćemo adekvatne zamene, nećemo sad po svaku cenu, ali naravno, traži se pojačanja. Uz povratnika Marka Popovića došli su i Tomislav Aleksić iz Senjaka i golman Vojislav Ilić iz Balkanskog. Novi izazov ekipa uvek sa najvišim ambicijama, trudit ćemo se da nastojimo da ispunimo sve naše ciljeve u sezoni, pre svega da se što pre reši pitanje opstanka, jer svi znamo da ispadaju tri ekipe iz Pirotskog okruga, bit će žestoka konkurencija, ali trudit ćemo se, kao što sam rekao, u prvih par kola da rešimo to pitanje, a posle što da nije da pokušamo neki viši plasman, čak ako se ukaže prilika da pokušamo da napadnemo i prvo mesto, ali znamo svi prilike u našem fudbalu, bit će teško, potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe. Ja sam tu, vratio sam se posle sigurno 4-5 godina u Pirot, moj grad, tako da ću se trudim da dam sve od sebe i da pomognem momcima da ostvarimo sve ciljeve za ovu polusezonu. Tanas Korajić, klub koji je jako kvalitetan, uvek je u visokom ritmu, uvek se dobro radi, dobro trenira, tako da sam ovde i trudit ću se da pomognem koliko mogu. Dobro poznaješ ove momke, sjajna atmosfera. Naravno, to su sve drugovi iz mlađih kategorija Radničkog, tako da što se toga tiče nema nikakvih problema. Atmosfera je uvek dobra na treningu i to jest sad već vidim da je dobra, bit će još bolja i očekujemo visok plasman na tabeli. Ekipa će u zavisnosti od vremenskih uslova trenirati na terenu sa veštačkom travom i terenu kraj kasarne. Tanas Korajić će do početka prvenstva odigrati 4 ili 5 trening utakmica. Prva je 11. februara protiv Spartaka iz Prčevca. Ostali protivnici biće naknadno određeni.